šesta lajn. Tu sta deca, tu je ta lopta, uzmem loptu i stavljam u motor i bežem. Hajde, hajde. Pusti ga da da gol. Ja nikog ne puštam, Vasilije Nešić. Jao, Vasilije, glupši ko tri kurca. A ko je ovo? Ja znaš li da je on najveći, znači najveći štreber u Smederevu? On svima krade lopte i buši ih. On je skoro lutko ludi Milojko. Aj, dosta. Šta bre, dosta. Sad ćeš ti da ješ da mu traješ loptu. Znaš da moj ćali nije strog, nego ekstra strog. Hvala, Vaso. Ništa, brate moj, vidimo. Decu, ja sam bio dogovor u sinu. Au, Štreberu glupi. Pa znaš šta si sad uradio? Kakav Štreber? E, Luka, vidiš ti koji je Štreber po svojom gradu? Mogu li ljudski da igram futbol? Uf. Sad ću da zovem brata. Dođi brzo. Opasan je. Na motoru je, klup je i naoružan je znanje. Evo, brate, za tebe uvek stišno. Ajde, ajde, vidimo se. Neka žešća Štreberču mi je uzela loptu. Moraš to da reši. Za tebe uvek sve. Zovem sutra ekipu. U redu. Luka, potrebna nam je tvoja pomoć. Svaka pomoć je dobrodošla. Naravno, brate, uvek. Ili si neko vidio tipa ne od ove dece kojima ste uzeli loptu, nego od neko od malo starijih, ili vas vidio? Ne. Mogli ste bar da obrišete loptu, ali je veze, vidimo se. Nažalost pojuri onaj stari lik. A čekaj, a pare za gorivo? Sad ću da pijem te kako sam. Vrati nam loptu, Štreberu.